Tamna je noć. I u njoj ste krenuli nakon što ste pročitali Joycea, Prusta i sve to moje zlatnog runa u lov. I u mračnoj šumi ulovili ste bukvalistu. I uzeli ste nož za otvaranje pisama, zaklali ga, rasporili tu gde se sastavljaju linije. Za pisanje iz toga je istekla svetlucava, masna i moćna tečnost koja je samo jedna stvar, a to je želja da se kreativno pisanje uvede u školu. Jel treba se smijemo ili dobiješ slow clap? Ne morate. Dopalo mi se. Ja bih ovo stavio pre intra, može? Pa to je najava. Pa da, i dalje traje najava. Zdravo ljudi, još jednom, Miloš je htio da može. I ovo najava, da. Zdravo ljudi, nakon što su me prekinuli nekoliko puta, vreme je da razgovaramo o kreativnom pisanju Novi književni Malibu. Sa nama je Lana Bastašić koja nam pomaže jer si pisala svašta i poeziju i prozu i roman i ne samo to, priča. U ovom slučaju je zovemo i zato što ima radionicu nekog kreativnog pisanja koja funkcioniše po nekim drugim pravilima u odnosu na one radionice koje mi znamo ovde kod nas. Pa smo htjeli malo da porazgovaramo o tome, između ostalog ključno pitanje da li nekoga možete da naučite. Odavde ćemo početi, svakako, da piše i da li je potrebno da se nešto zove kreativno pisanje, da li je to zapravo neki pleonazam, da li možemo nekreativno da pišemo, to je pitanje koje mene od jutros muči kad smo definisali temu. I ima tu još mnogo toga što ćemo da pomenemo, tako da bez pitanja, evo možeš slobodno da nastupiš, dakle ti u Barceloni, tvoji studenti, tvoji projekti, iskustvo sa kreativnim tim procesom. Ja bih prvo krenuo od tog dela sa podučavanjem, a posle da pričamo o tome kao koje su možda neke naše strategije, kako smo mi naučili te stvari. Evo, nije previše napadno. Ne, mnogo pitanja, ali mislim da mogu. Pa, prosto mi smo u Barceloni, ima nas dosta koji se bavimo književnošću, to je neka naša strast, kao ostala i vaša. I bilo nam je žao da priča o književnosti ostane isključivo na fakultetu. Dakle, samo možemo da pričamo ozbiljno o knjigama ako studiramo književnost. Mislim da tu postoji neka vrsta arogancije prema mnogima koji ne studiraju književnost, a vole da čitaju ozbiljno. Tako da smo prvenstveno htjeli da napravimo seminare o književnosti. Znači, ja koja sam anglistkinja mogu da odim da slušam 3 mjeseca o njemačkom romantizmu. Zašto da ne? Ili da pročitam kompletnog Prusta i da tu imam profesora koji će to da mi objasni u, 5 mjeseci. To je bila neka ideja, svi su rekli nikom neće doći, ljude to ne zanima i nisu bili u pravu, apsolutno ima čitalaca i ljude to zanima. Onda smo uz to htjeli da ta škola ponudi i radionicu kreativnog pisanja i sad mi smo tamo svi negdje pisci, pjesnici, bavimo se time i naravno postalo se to pitanje ok, otvorit ćemo ovo, ali da li mi vjerujemo da to može da funkcioniše. I onda smo zapravo krenuli od sebe. To je da zaista kada se bavite pisanjem, nedostaju vam konteksti u kojima se osjećate kao neko ko piše, konstantno je to neki hobi, nešto što radiš kad niko ne gleda, a nedostaje ti da dođeš negdje, uđeš u tu čitaonicu i tu te gledaju, ok, ti si osoba koja nešto piše i sad ćemo 2 sata da pričamo o nekim problemima s kojima se susrećeš, imat ćeš tu između 5 do 10 čitalaca prvih koji će da ti daju neki feedback. Tako da se često šalimo da su to zapravo neke... jedini čitalac ponekad, a i kao anonimni alkoholičari, kad dođeš negdje i kao ljudi, toliko mi je trebalo da pričam s vama jer ne znam, radim u osiguravajućem društvu ili sam, ne znam, medicinska sestra ili imam 1000 nekih časova i kao nemam gdje da pričam o svom pisanju, a to mi je potrebno. Tako da su se stvorile te neke grupe gdje prosto ljudi mogu da podijele to što pišu, da dobiju neki feedback, prvi feedback, da se onda vrati s nečim novim i zaista mislim da sve što je napisano uvijek može da bude bolje ako to vidi više, pročita više ljudi i da neke svoje komentare koje vi kasnije prihvatite
ili ne. Znači, kako izgleda jedan taj sastanak, jedna ta... Da, pa zapravo ima jako puno čitanja. Čini mi se više čitanja nego pisanja. Dakle, naravno, postoji tu neki voditelj ili voditeljka programa, ali ne, to su mahom pisci, ali ne kao neki sveštenik koji će sad da nam da sveto znanje i onda će neko morati da umre na kraju te sesije. Više svidelo kako ću objasniti. Znači... Onda ne bi svi pisali, kako još? Da, možda bi ne bilo loše malo da se pročisti s vremena na vrijeme, ali prije nego što počnemo da ubijamo pisce, čini mi se upravo to, dakle, ti dolaziš tim ljudima ne sa idejom, ovako se piše. Prvo pitanje je koji je tvoj projekat, šta ti želiš da napišeš i na koji način to može da bude najbolje što ti možeš da uradiš. Znači, ne da ti ja namećem neki svoj stil ili da ti govorim piše se ovako ili onako. Svi znamo da postoji odlična lektira, mnogi pisci od kojih možemo dosta toga da naučimo i u tom smislu taj voditelj ili voditeljka može da odabere lektiru koja će da ti bude korisna za to što ti želiš da pišeš. Dakle, pogledaj kako je, ne znam, Borges riješio ovaj problem ili Bolaño riješio taj ili Cortázar riješio ovaj. Možda ti ništa od toga ne pomogne, ali svake sedmice imaš tu neku inspiraciju, imaš neki zadatak, moraš negdje da se pojaviš i moraš nešto da napišeš. I samo to, ja mislim, ne vidim čemu taj toliki negativni odgovor na te kreativne radionice, jer niko tamo ne dolazi sa stavom sad ćemo mi od vas napravimo nekakvog genijalca. Jesi to generalizovala? Niko, misliš na sve radionice, ne znam ko... Govorimo nama, šta mi radimo. A kako se zove? Je se tako zove radionica, škola ili... Naša škola se zove škola Bloom, po Leopoldu Bloomu. Kako se raznežio se, on bi došla. Onda nas često pitaju kao, je li to Harold Bloom? I kao, ne. Ništa ne razumete, izađete. Zovite sveštenike nazad. Imate radionicu Harold i Leopold, možda tako da različite. Dobro, mi smo imali neko slično iskustvo, pa sad kao možemo da izmeniš upadaj mi slobodno Živku reč. Imali smo tu jedno 5-6 godina smo držali te Orfiste, književno društvo koje se zasnivalo na nekom sličnom radu, samo što mi nismo imali zadatke, nisu postavili ti seminari o konkretnim piscima, jer u velikoj meri smo mi bili već studenti književnosti koji su prolazili kroz te stvari i uticali su nas. Nekako više smo crpili inspiraciju iz književnosti nego iz iskustva, kao i učenik, kako se zove, Steven Dedal i ta vrsta pisanja. Ali je bilo sjajno zato što smo se opuštali vremenom i onda oni naši komentari koji su bili puni nekih eufemizama i tražimo dobro u svakom delu, do toga da smo bukvalno postavili jedni drugim kao zašto si ovo napisao i oslobodili se da komentarišemo onako konstruktivno, kao šta je to i najvažnija stvar je bilo da je bio dogovor, ne sprovodimo, nemamo jedinstvenu poetiku, nego ti dođeš i kažeš ja pišem krimić, okej, hajde da vidimo koje su zakonitosti, da li ti to kao kažeš, da li prevazilazi žanr, ne, kao da vidimo šta sve ti možeš da ponudiš i onda te savjetujemo na osnovu toga i negde je uvek bilo pisci piscima, pa je bilo zanimljivo s te strane što nije postojao autoritet. Ok, neko se bolje snalazi u smislu artikulisanja svoje misije, onoga što je hteo da kaže, neko će reći u okviru nagoveštaja, ovaj deo mi ne štima, neko će ti reći pripovedaš ti ne štima, ali u svakom slučaju, kada nas je dosta i kada razgovaramo, na kraju dobiješ taj sud i dobiješ pozitivno, negativno uvek i mislim da je to dosta dobro funkcionisalo, naročito iz te tačke da te teralo da pišeš. Jer ako se skupljamo jednom u 2 nedelje ili u mesec dana, ti osjećaš obavezu ako nisi 2 puta čitao zaredom, kao čoveče, nisi deo ekipe, ako... Imali smo pravilo da možeš da dođeš 2 puta kao da slušaš, ali onda 3. put bi trebalo ti nešto
da pročitaš. Ili da komentarišeš. Ili da budeš dosta dobar u komentarisanju, jer važna stvar u tim radionicama jeste da oni razbijaju i sklanjaju taj strah jer pisanje je gurnuto na marginu i negde nije prihvatljivo, nije isplativo finansijski odmah i u školama se mnogo više uči gramatika ili lektira, uči se reprodukcija nekog tog zvaničnog stila koji je, jel te, treba da se imitira i onda neko ko je kreativan, on uglavnom ima neku malu beležnicu koji beleži nešto što je samo njegovo ili njeno i onda nikome to neko pokazuje i treba napraviti jednu sigurnu sredinu. To je to za nekog ko može da se oslobodi, da dobije komentar i onda će negde da se liši i onih početnih frustracija kada pišeš, a to je tvoje. Ti kad ti neko da prvi put komentar uvredit ćeš ili ćeš se rasplakat ili ćeš pobeći ili ćeš početi da kukaš mami. Jer to najličnije što imamo, što si uložio najveći trud, lakše ti neko kaže klempav si nego kao užasna ti je priča, ti kao koje sam uložio to, ovo nisam mogu da utičem, ovo sam bio vazduh iz pluća, da. I onda vremenom su te ove čitonice u ove radionice učinile od nas da smo bili hrabriji da čitamo i da se pojavimo u određenoj grupi, a mislim da su bile dobre i za razvijenje tog kritičarskog aparata, da može da daš komentar, što je isto važno. Onaj koji je učesnik radionice kreativnog pisanja, on je kritičar. U tom smislu da on uočava postupke, da on može da upoređuje u sebi šta oni čitaju oko njega koji sede. Može da uzme i da tekst za njega više nije kao upravo to neka jelka sveta koja se isijava, koju ne smeš da dodirneš jer će te zapaliti. Ne, nego ti možeš da priđeš da vidiš koji ukrasi su na njoj i zašto su tu. Da rasklopiš, da spadaš što Jeste, možeš to da uradiš i to je ono što je važno, negde mi se čini da je potrebno da postoji ta jedna svest da se pisanje može i treba učiti, da mu treba pristupiti, jer mi godinama jesmo imali tu jednu svakodnevno ima pravo da piše šta hoće i niko neće da ti kaže kao piši samo krimi romane, ništa drugo ne smiješ na svijetu, ali iskristališe se, ne znam, u poeziji, ono što smo već napadali, ako ste gledali naše snimke prozne i poetske, te neke stvari, ti neki konektori, te neke fraze, to onda počneš da loviš i mnogo manje vremena ti treba nego sam da moraš da čistiš bez ikoga, eto, mislim je to. Pa, svakako, mislim da ima veze s tim kako se u nekoj kulturi shvata figura pisca, a čini mi se da smo mi još uvijek opterećeni tom pričom o nekakvom genijalcu koji dodirnula ga je muza, to što on ima je nenaučivo. Tako da, o tome je pričao dosta Damir Imamović koji se bavi sevdahom i onda mu kažu da, vidi se, tebi je sevdah tu došao preko majčinog mlijeka, on ti u krvi. I onda kaže kako me to nervira kad čujem, ja sam 10 godina izučavao samo neki izraz muzički, kako da ga... I upravo se o tome radi. I zapravo ta kultura koja vjeruje to, odmah vidite i nedostatak urednika. Jer vjerujemo da ako si ti pravi pisač, šta će tebi urednik, ti prva ruka koju završiš, to je to ide na štampu. I zato imamo situaciju da u knjižarama imamo mahom skoro dobre romane. Meni se desi da... To je zanimljivo. Radije bih da vidim da je nešto baš loše, ali kad vidim ovo je moglo da bude baš dobro, samo da je možda još jednom, jer svaki roman može da bude bolji sa još jednom uredničkom. Tako da ne vjerujemo u to, ne vjerujemo u urednika, ne vjerujemo u učenje, a zapravo svi veliki pisci koje ja volim kada pogledate su zapravo imali neku prvu ruku koju su kasnije mijenjali. Pogledajte gospođa Dalove je rekla da će sama kupiti rukavice. Ne. Gospođa Dalova je rekla da će sama kupiti cvijeće, zašto? Znači, vidimo te prve ruke, vidimo šta su, ne znam, pa Eliot šalje pustu zemlju Pound je vraća sa 1001 komentarom i nekim ispravkama. Dakle, svi veliki pisci imaju dovoljno poštovanja prema književnosti da znaju da ona zahtijeva rad. Da, tako je. Nemojte da ih svodite na talent. Ja negde verujem da postoji jedan deo koji ne bih opisao kao talent ili to kao neko trenirano, nego proces učenja teče malo drugačiji. Kao što ako ti sad uzmeš da sviraš gitaru, ti možeš da odeš u muzičku školu, da naučiš note, da vidiš kako i da onda ti neko da note da odsviraš neku rock kompoziciju i kao sve to super. I ima ljudi koji su oslušali 100 puta to.
i sami isprobavali i jednostavno došli do te melodije. I osjetiš povremeno te pisce koje ja isto volim da nazovem rođeni pisci, zato što ima nešto u njihovom stilu što je osobeno, što je prosto drugačije i nekad su to samo pisci onog jednog romana i onda osjetiš kako ti taj manir je sada onako pokoren jer se pojavljuju i neki izvoliš da je možda malo i nepismeni, kao ono što si mislio da je fora je u stvari možda njegov nedostatak, ili se desi da jednostavno ne. To je to, ima neki flow, on na taj način piše, tebi to prija zato što je malo drugačije od ostalih, ali većina pisaca, baš možeš da uočiš taj tehnički deo i još jedna stvar koju si rekao, to kažeš kad ti je žao, kada, kao barem da je skroz loš, najgori komentari koji su mi se dešavali i najnezgodnija situacija na tim rečevima je kada se upravo to desi, da neko izvede od početka do kraja tehnički dobru priču i tebi ona i dalje loša. I ti sada razmišljaš o tome kako ja sad njemu i njoj ne mogu da dam savet šta da uradi da priča bude odlična, jer ona mora se piše iz početka. Potpuno drugačiji iz nekog drugog ugla, ne može da se doda 5 rečenica, da se oduzme 5 rečenica ili kao da se promeni neki pridev, jednostavno to je to, nisi izabrao odgovarajućeg pripovedača ili ugla. Što se dešavalo u istoriji književnosti, ste imali, ne znam, prva ruka romana Ubiti pticu rugalicu, koja je bila napisana iz potpuno drugog ugla i onda je zapravo fenomenalna urednica uzela rukopis i rekla ne, ova priča ne pripada ovim likovima nego ovom. Vratite, radi opet na tom romanu i zapravo vidite da je onda napisano remek djelo američke književnosti, dakle poslije dosta rada. I zato u tom smislu naravno da postoji ono nešto što je svojstveno tim velikim piscima koje volimo i koje čitamo, ali isto tako to nešto može vrlo brzo da se istroši ako pisac to ne kontroliše. I ako ne znaš šta, na koji način to da uposli. I u tom smislu ja uvijek govorim to, ne volim da se ponavljam, ali evo za vas, za mene je to kao neka borba između pisca i priče. Ili između pisca i književnosti. I tačno osjetiš knjige u kojima je pobijedio pisac, u kojima je pobijedila književnost. U smislu da ja ovo sada pišem da kažem nešto o sebi, o svome pisanju, o tome šta ja mogu, ili šta ja znam, ili ja sada upošljavam zapravo tu svoju tehniku i svoje znanje da bi moja priča došla u prvi plan. Znači, književnost mora da pobjedi pisca u tom smislu. Zvuči kao dobra poruka, kao za krajke. Književnost mora. Za majicu, da. Za majicu, da. Upravimo slogane. Zaštićeno je ovo. A meni tu jedna stvar čudna, zašto je samo književnost nekako to sveto meče koje ne može da se stavi u to kreativno pisanje, da se nauči? Zašto imamo i likovnu, i imamo i FDU, imamo i dramaturgiju, a nekako kod nas u sredini književnost je vezana za instituciju pisanog zadatka i onda onaj ko ne može, možeš da naučiš uvod, razvoju, zaključak i taj zadatak se onda još u pola vremena koristi, zašto? Da bi se ispratilo gradivo. Znači ti onda imaš kao slobodnu temu i slobodna tema je uvijek zezancija, znaš, nije to bitno profesoru kad se radi slobodna tema, ne, bitno je kad ti treba da uzmeš temu, ideju u Gilgamešu i Ilijadi povežeš onda i onaj kume ko zna da poveže te dve stvari najbitnije i pritom se ti ne učiš uopšte tu decu kako da organizuju paragraf, na primjer, kako da naprave neku dinamiku unutar toga, nego i samo štikliraš kada to uspeju sami da naprave. A nikad im ti to ne kažeš, da naprave kakvu kompoziciju teksta uopšte da organizuju dobro. I to je problem. A tek sa kreativnim pisanjem koje imaju, ne znam, 8 zadataka moraš da imaš, profesori naravno nemaju još malo i onda ne drže ni te radionice, nego i sve malo sam eto sad negativan, ali mnogo mi je važna ova tema, tako da mislim da je to jako loše stanje i da se negde kreativnost potiskuje nasuprot reprodukciji određenog stila i određenih stavova u školi, jer si ti uvek učen da dođeš na čas ispravke i onda samo slušaš najboljeg učenika kako čita svoj zadatak i to je to, znaš, nema nigde da kažem, sad ćemo se zaustavimo zašto je, ne znam, Mara tu napravila tu rečenicu pa ćemo da analiziramo, to nemaš nigde, znaš, i pritom to je još jako, ja očekujem, znači, ipak malo nešto više, očekujem neku, prosto da osvetimo da je to proces kome je potrebno društvu dati značaj.
Zašto? Zato što je pisanje će stvoriti drugačije građane. Znači, neko ko razmišlja više o sebi, o svom položaju u društvu, ko razmišlja o svom identitetu, ko kritički razmišlja onda prema drugom tekstu, ako si mu ti dao, onda taj tekst on može da ga razloži bolje na jače delove. Ili on može da nađe mesto, empatiju, može da se prebaci u perspektivu drugog lika. To je velika stvar, da ti uzmeš da pripovedaš, stalno se pišemo godinama, decenijama iste ja perspektive, samo ja, pa ja. Pričali smo o tome i sa Mašom, mislim da je to generalno, sad nisam siguran koliko je to može da se sprovede, a sve može, mislim, to u srednje škole, ali na fakultetu ti ne dobijaš to. Javna je tajna da mnogi upisuju književnost zato što vole da pišu i da se mnogi dočaraju, zato što, pa svi smo mi kao pisali na neki način, ali neko ima svest o tome da će čitati stvari koje su dosadne iz istorije književnosti i kao da će 20. vek doći tek na 4. godini studija, a neko nema tu svest i nekako se uvek tako romantičarski odnosi prema kao književnosti, kao eto, šta sve to. Meni je super što postoji taj neki pregled koji moraš da prođeš, ali mi je žao što se ide na kvantitet, ide se na to da mi pročitamo sve te studije koje je neko rekao, kao da je neko pisao pojedinim delima i da pročitamo baš sve što se pisalo i u klasicizmu i ovako i onako, a naravno da ne možeš da obuhvatiš sve, a ne zadržavamo se na ovom momentu kao, ajde da prođemo jedan tekst, ajde da vas osposobimo da čitate, a kada vas osposobimo da čitate 2 dela realistička, vi ćete moći da pročitate bilo koje delo i da razumete pre svega kao kontekst, zašto, na koji način su, šta je uticalo na njih, pa da uđete u tom stilistički, da uđeš u neke osobenosti, šta je ono što se promenilo, kako je to sad stilski bilo zanimljivo u to doba, šta mi imamo danas, pa sad kao poređenje i bukvalno da radiš na tekstu. Jako malo smo imali prilike da radimo na tekstu. I osjećaš sad tu neku glad koju su nam ovo kao književno društvo na neki način dalo, zato što se mi prisećamo toga kao šta je bilo, kako je bilo kod određenih pisaca i pokušavaš da te strategije sprovedeš, ali je to sad, ne mogu svi to da urade. Pa, mislim da je prosto pristup, ono što ljudi treba da shvate jeste kreativna radionica ili radionica kreativnog pisanja, to nije mjesto gdje ćemo mi sad da stvorimo genijalce, već prosto unutar tvojih sposobnosti zašto da ponavljaš neke greške koje smo već, eto kada ste vi imali taj odličan klip sa lošim proznim forama, to su neke greške koje se svima nama dešavaju u početku. Zašto je toliko loše da neko dođe i kaže pa možda ti ovo baš nije toliko dobro. U slučaju, evo da dam praktičan primjer, ako ti dođe učenica i kaže, ne znam, prva rečenica, ušla je u sobu u plavoj haljini. Prvo što postaviš je pitanje zašto? Zašto u plavoj haljini? Šta sad to u plavo dodaje? Je li to važno da je ta plava boja ili je to samo tu dodatak? Zašto u prošlom vremenu ušla je? Zašto, pa objasnim zašto ulazi u plavoj haljini nije jače sad za tu tvoju priču i temu, nego ušla je u plavoj haljini. Znači u tom smislu nemate vi nekoga ko vam govori šta da radite, nego preispituje vaše odluke, kako biste vi sami stali iza svog teksta i rekli, ok, mislim da je ovo najbolje što mogu, odnosno imam odgovor na svako pitanje zašto ovo i zašto iz te perspektive, zašto plava haljina, ne crvena, zašto haljina, zašto prošlo vrijeme i tako dalje. Bitna je tu figura nastavnika. Mislim da je kod nas su nastavnici velike kukajce. To moram da nastavim u negativnom smeru. A to je to sklanjanje negde od učestvovanja u onome što želiš da đaci rade, da oni pišu. Znaš, negde treba i ti nešto da pokušaš, da učestvuješ u nekoj vežbi, da pokažeš nešto. Ali ti nastavnici su završili isti fakultet i već im je ubijena ta želja. Jeste, ali meni to, čitao sam dosta o kreativnom pisanju i tih zbornika i napisao sam sedmički rad. Tako da mi je negde, uvek sam naišao na to da je preporučeno da i ti sam učestvuješ primjerom jer tako prelaziš preko stida, prelaziš preko toga i razbiješ tu jednu iluziju koja je opet važna, kao i ta figura pisa, ta je figura nastavnika kao bezgrešne osobe koja ne može da lupi glupost, ne može da pogreši, ne može, znaš, ne može da bude, da iskaže tu golu emociju pred učenicom da bude otvoren, skroz. I tek onda ćeš ti moći da kažeš, aha, pa ja želim tako nešto da učinim, znaš, ovo je slobodan prostor. Nastavnici prave grešku. Ako vam kažu da je nešto dublet, proverite, možda i nije. I ako vam kažu, ono što ih pitate, to ćete da proverite i da mi kažete na sledećem času. To znači da verovatno ne zna. Pa vi rekao, tako da... Sad si srušio, sad si sve. Nisam nastavnik. Sve tajne, sve tajne. To je to.
Mi smo imali na Filološkom fakultetu 2 radionice kreativnog pisanja. Jedno je vodio Mihajlo Pantić, a drugo je vodio Zoran Živković, da. I negde različite su metode. Ova Pantićeva radionica je bolja jer on zauzima manje figuru tu centralnu autoriteta iz koje ne izlazi do kraja, ali ostavlja više slobode i više se piše. Naprimjer, postoji više pitanja za samo razvoj. Naprimjer, pitanje zašto pišeš, odakle pišeš, čemu pišeš, negde te zaintrigira u tom smislu. A Živković je više terao da pišu po modelu i njegov program je, njegov program je u tom smislu neće izroditi tu pravu kreativnost, jer to ono, podvući će ono što si ti rekla, ne treba neko da te nauči bukvalno kako se piše, ne, nego da ti ukaže više kako se ne piše i da ti pokaže, da ti podstakne kako ti želiš da pokušaš da pišeš, eto, čini mi se da su... Da, i ne mora svako da piše minimalistički, to kao ekonomišemo sa rečima, zašto si baš upotrebio ovu reč, kao u redu. To je možda mračna strana te američke škole kreativnog pisanja, gdje vi sad možete to da studirate na bilo kojem fakultetu, univerzitetu, čini mi se, ali svi manje više imaju isti šablon. Oni zapravo prate taj Carverovski ogoljeni jezik i na kraju imate zaista loše imitatore Carvera i Hemingwaya u ostalom, gdje gotovo svaka u posljednje vrijeme kratka priča u New Yorkeru počne na isti način, to manje više, pokaži, nemoj da kažeš i tako dalje, kao da postoji neki neki zakon van tvoje priče, a ja uvijek kažem svi zakoni moraju da dođu iznutra, iz priče. I zapravo svi oni romani i kratke priče koje volimo, koje su pomjerile na neki način toka književnosti, su upravo ti koji nisu pratili tu neku ideju kako se piše. A to svuda radiš, mislim, to je ako podučavaš fotografiju, ako pogledate bilo koji kurs fotografije, funkcioniše po principu pravilo trećine, i naučiti 10 pravila, ti kaže, onda kad sve to naučiš, onda uzmeš i kršiš pravila, zato što je to cool, ali ako kršiš pravila da nisi svestan toga, to je upoznaj se malo sa pravilima, sa tradicijom, čisto da bi imao neko utemeljenje za to o čemu govorim, da se ne ispostavi da je greška koja je uspela jednom, jednom si se provukao i sad svaki put ispadneš kao neki diletant u tom pisanju. Ja verujem da isto tako i ovde, da naučimo kako motivacija recimo funkcioniše i onda uzmeš kao Borges. Ne moraš da motivišeš apsolutno svaki postupak i da nam daš istoriju nekog junaka, nego jednostavno neki stvari mogu da se dese da bi se desile. Ali moraš da znaš kako to negde funkcioniš. Govorim moraš, ali kao valjalo. Trebalo bi, ali prosto imaš jedno više oruđe kad radiš, kada pišeš, imaš, ako naučiš, na primjer, formu bajke, možeš naučiš antibajku, znaš neka tipska mesta njena, možeš da ih parodiraš posle, možeš da dopišeš više krajeva, možeš da koristiš elemente bajke u okviru romana ili nešto samo da podsjeti, da znaš da daješ signale čitaocu u tom smeru. I mnogi pisci su završili kurseve kreativnog pisanja, ne? Čini mi se sam čitao za Ishigura, da je on jedan od tih autora koji su prošli. Zadie Smith isto, čak mislim da su Beli zubi bili, da li ne diplomski ili master rad, ali meni iskreno fina mi je ta ideja da ja mogu umjesto doktorata negdje da pišem roman. To ne znači da će taj roman da bude divan, dobar, ali prosto da mogu da provedem to vrijeme radići to, jer eto, želim da svoje vrijeme utrošim u to. I zašto je to onda manje kreativno ili legitimno od toga da sam ja negdje radila 3 posla, dođem kući, napijem se i eto, u 3 ujutru kao iz mene izlazi čista inspiracija, zbog čega. Dakle, ako vratimo tu ideju... Ili nastrojstvo svih čula, možda probaš neki opijati. Da, a zapravo nijedan veliki pisac nije pisao dok je bio pitijan, to je potpuno... Nije kapiraju to šta je malo. Kao poslednji deo kreativnog pisanja, kako biti vidovit kao u tom smeru. I čak mislim da je Hemingway, taj veliki Hemingway koja svi sad tamo kopiraju, on je rekao šta ima veze što ste to naučili, neka misle da ste rođeni s tim. Dakle, on je bio veliki zagovornik toga da se pisanje uči, ali mislim da se vratim na ovo što ste ti vičali, kako to da učimo režiju, možemo da idemo u akademiju da budemo profesionalni plesači. Da, to je zagonetka. Pa možda zato što svi verujemo, pa eto ja znam slova, znam da sasvim, tu nije neka kao sad ne razumijem se u kameru, kako funkcioniše kamera, neko mora da me nauči,
A slova kao eto svi znamo. I onda mislimo da su to ta dva koraka. Naučila sam da pišem azbuku ili abecedu, da sastavim prosto proširenu rečenicu. Sad, ja sam genij, sad ću da napišem. Kao, zar nema nešto između? Ako ništa, sigurno kad imaš 14, 15, 16 godina, osim ako nisi Rembona, ne vjerujem baš da ćeš da pišeš genijalne kratke priče. Pa zašto da si ne uštediš vrijeme da imaš tu nekog čitaoca koji će da ti kaže ajde sad probaj ovo, ili ajde sad sa druge strane, ili ajde nam piše nešto na tu temu i onda da radi s tobom na tvom, zapravo pospješuje tvoj stil, a ne da ga... Ko što je prvo spisao pastiši, to ono već poznata priča. Pastiš je još jedna stvar, za vežbom smislu, da. Ako imaš predmet kao u školi, pastiš, i ništa, kao ajde pristupamo pisima, ali tako što kopiramo njihov stil. To je, negdje bih podvukao da je važno vremenom, kako sazrevamo jezik u književnosti, prolazimo kroz vreme, razvijati taj glas o preispitivanju načina na koji je sastavljen jezik, na koji je sastavljen tekst, na koji to je negde krajnji cilj kreativnog pisanja. Negde to daje taj smisao, taj kritički glas, taj neki, onako, ako ćemo da podignemo psihološki meta nivo, da negde instinktivno razmišljaš o jezičkoj konstrukciji, ne samo stalno razmišljaš zašto je taj pisac to hteo da kaže, kakvi su ti likovi, ta psihologizacija, to je ta teška bolest, zašto je, ne znam, Ana Karenjina i onda Vronski i onda ta njihova ljubav, ko tu više kog voli, ko je, šta je tu radio, ne, nego prosto razmisliti zašto je, ne znam, čuvano, ima sanju on isti san na početku, na kraju, šta su light motivi u tom romanu, takve stvari, razmišljati o konstrukciji, razmišljati o tome da je to pozornica, da je to nešto što je napravljeno, a ne, mi idemo kroz život učeći da ne, to je gotovo da učimo kao da je to stvarno bilo, kao da je to stvarno bilo i da je to, znaš, i to je istina i to je sve, da, tako deca razgovaraju u školi. Imam pitanje za vas dvoje, pošto se meni, recimo, jedna stvar dešava, da li imate problem da i suviše nekad čitate kao pisci, a da niste, ali oni najgori lopovi pisci koji nekako čitaš knjigu i osjetiš tamo u datom momentu kako ti se svidelo neka sredstva, neka metafora ili kao jedna reč jedina i onda u glavi uzmeš i formiraš svoju neku metaforu i shvatiš da nisi pročitao celu stranu iako jesi kao i da zapravo tvoje istraživačko čitanje se dosta zasniva na tome da uočiš koje elemente je neko koristio u pripovedanju da bi sutra iskoristio za svoju prozu, poeziju ili šta god. Da mi se dešavaju da čitanje? Pa meni se definitivno dešava kad čitam da pokušavam kao da mi je neko dao sad neki prelijepi časovnik i sad ja hoću da ga tako otvorim, da vidim kako on funkcioniše, kako ti mehanizmi funkcionišu. Teško je pobići od toga, ali baš onda mogu da primijetim one najbolji romane, ako se govorimo o romanima, su oni gdje zaboravim na to i zaista me povede me toliko priča i stil, šta god, da prestanem da razmišljam, da čitam kao pisac. Međutim, rekla bi isto tako da ako nešto ne volim da čujem, to je taj stav, ne želim previše da čitam, pošto ne želim da na mene utiče šta god. Ta ideja da ti zaista možeš da napišeš nešto u potpunosti novo. Ne znam ko je rekao, ako želiš da napišeš nešto u potpunosti novo, možeš da stvoriš cijeli novi kosmos, univerzum. Zato što, ili da izmisliš novi jezik. Književno veče. Jednostavno ne možeš staviti se sve to već različno. Ali svi mi zapravo ulazimo u taj književni dijalog, sažvačemo ga na neki način i dajemo kao tu, dopisujemo tu sljedeću rečenicu. Ja zaista vjerujem da je to tako. Tako da su svi ti uticaji jako zapravo kreativni. Mi u školi imamo čak radionicu, seminar koji se zove kreativni plagijat. Dakle, plagijat kao lijepa umetnost. I zapravo govorimo o tome kako na pametan način plagirati, kako krasti na kreativan način. I tu već zavodimo u pitanje tu ideju genijalac koji se stvorio nijotkud i ne znam, izmislio ili napisao nešto bez ikakvog uticaja, uvijek postoji neki uticaj. Dobro, to je priča i Ready Made isto, pa priča Pierre Menard koji ponovo ispisuje Don Quixote, mislim, to sve ima nekog smisla, jer ako
ako danas napišeš kao takvo delo u današnjem kontekstu, ono prosto progovara na drugi način, tako da, mislim, možeš da budeš original, zato što uvijek progovaraš iz svog trenutka, iz neke svoje pozicije, sa konkretnog mesta, mislim, ne možeš da pobegneš od tih nekih zakonitosti od ljudi koji će te čitati jezik sa koga progovaraš, mislim, ti možeš da pišeš kao Šekspir, hoćeš pisati na srpskom ovde i to će već biti drugačije, tako da... Da, ali eto, to je ta stvar ega, jer ono, s jedne strane imaš te ljude koje proslavljamo kao velike pisce i oni su super face i onda oni ljudi koji misle da imaju neki talent, onda kako oni sebe modeluju, ne modeluju oni sebe kao radnika, znaš, nego kao pisca facu koji dolazi i samo prosipa svoju moć svuda, znaš, tako da mislim... Ali da li su pisci samo zanatljivi? Pošto mi sad zagovaram priču da to jeste kao zanat koji može u nekoj meri da se nauči, ali... Ja mislim da je važno da nismo sagledavali 2000 godina, nego naročito mi ovde uopšte nemamo tu perspektivu toga kao zanata, tako da ovu drugu ne bih razbio tu priču pre nego što smo uspeli da je da je sastavimo. Da, što je uvijek zanimljivo, naravno, u postmodernizmu, ali ipak mislim da treba da se držimo toga jer smo previše u ovoj drugoj strani medalje, da, tako da to je nešto što se meni čini. E sad, još je ta važno je razmišljati o tome da je svakom čoveku negde potrebno, ja verujem, i nekome ko se bavi prirodnim naukama, i nekome ko radi na pijaci, nekome da on imaš, ili ona imaju šta da iskažu, imaju šta da... Ako im daš papir, prosto taj Petrin, ne znam, venac ili šta god, postoji njih mnogo na svakoj tezgi kojom odeš, znaš, i prosto ne moramo stvarati prave te pisce koje ćemo uvesti u lektire, nego možemo stvoriti prostor gde ćemo ljudima dati da se iskažu ili neku traumu svoju obuhvate, ili neku svoju ljubav, ili da se osete srećnim, ili da se zabave, i nešto slično. I onda ćemo malo razbiti tu institucionalnu književnost u tom smislu da ona posebno mesto gde moraš da imaš neku, ne znam, lepo delo i da moraš da imaš posebnu mašu, inače ne možeš da uđeš unutra. I ne moraš da objaviš da bi smatrao sebe piscem. I to stvarno, jer ako je pisanje nešto što tebi ispunja, ako razmišljaš na taj način, ako imaš potrebu za tom kreacijom, naročito kao rečima, mislim, šta si drugo nego pisac, ne moraš nikad ništa da objaviš, možda pišeš dnevnik, ali... Mislim, sad druga je stvar da to smatramo nekom književnošću, da to ulazi u neki korpus, pa ne ulazi, ako se nije pojavilo u nekoj javnosti, osim ako ne prođe 200 godina pa neko to nešto objavi ili... Da, mislim, svakako da to ne mora biti ono što smatramo lepom književnošću, ne mora to biti to, znaš, ali može biti to i bit će više to, osim ukoliko ne dođemo u tu zamku ukalupljivanja u određeni nadmodel kao što jeste taj Carverovski ili Hemingwayevski stil, što jeste opasno. Zato sam mislio da su Amerikanci nekako nameđeni pisci. U stvari je definicija da svi liče jedni na drugi i da ne dobijaš ništa novo od njih. Ali zato, eto, zašto ti dođe onda... Posle folklora nekako sa tim digresijama i fusnotama i ludilom i onda on taj koji je zanimljiv, a ne Epigon i Hemingwayevi koji dalje dolaze u, ne znam, brojevima i brojevima. A baš zato, meni je vrlo važno kad kažem da mi nemamo nastavnike, nego imamo voditelje. I sad pitanje možda da li imati neku kreativnu radionicu gdje nema voditelja, gdje su samo, znači, učesnici, ili imati nekakvog voditelja. U tom smislu, mislim, nama je korisno da imamo voditelja, zato što je to neko ko može da odredi neku lektiru, to je neko ko poznaje dobro književnost, ko može da vam bude na neki način kao mala biblioteka koju idete, kao ja sad želim da pišem, ne znam, istorijski španski roman. Ok, mislim da definitivno treba da pročitaš to i to. Ne nužno da ti to kopiraš, nego prosto mislim da može da ti bude zanimljivo kao dio istraživanja. A druga stvar je što u ovim radionicama često imate nekoga ko voli da dominira i onda može da se desi da pola sata jedna osoba govori o tom nekom svom projektu. Pa isto tako dobro imati moderatora u smislu da svakome daje jednog broj minuta i da se potrudi da svi odradi svoj dio posla. Mislim, na kraju se ispostavlja da to sve nekako funkcioniše, ja sam taj rođeni moderator koji uvijek imaš utisak kao neko nije dobio dovoljno pažnje, ali ima ljudi koji ispostavljaju se, koji jednostavno govara takav razvoj situacije, koji vole da slušaju i ne osjećaju se možda dovoljno komotno u tome da pričaju, ali im diskusije zapravo odgovara, njima nije neprijatno, vole i sukobi, bilo šta. Tako da nisam siguran da možemo uvek da procenimo kakva je situacija, ali nije loše da postoji neka moderacija, prosto da se to ne bi razvuklo, nego da postoji neki zadaci, da
se sledeći put dolazi sa... Da postoji neki učinak i da to, osim nekog druženja, koje stvarno jeste isto jedan važan aspekt toga, da osetiš da pripadaš opet nekoj ekipi ljudi koja slično razmišlja, ima slične strasti, bar vas jedna stvar vezuje sve koji ste tu negde na okupu. Mislim da može mnogo toga da se učini, ali ne znam kako je tvoje iskustvo tu. Kod nas je bilo ipak nekako slobodno i ekipa smo, drugari smo, niko nije autoritet, niti može da se predstavlja zato što, kao niko nije čak ni završio studiju u tom trenutku kada smo mi započeli. I onda se možda dešavalo da svi smo mi sujetni na neki način, ali do koje mere ide ta sujeta i da li ćeš na prvu konstruktivnu kritiku, konstrukcija koju nekad malo i mrzimo, da li ćeš da se pokunješ i odeš zato što ti je neko rekao da to što si ti napisao prosto nije vredno, ili zato što te uputio na to kao, dobro čoče, ja razumem da si ti upotrebio reč mesec, a možda znaš da taj mesec vuče sa sobom 1000 nekih značenja i da ne možeš ti da u jednoj pesmi promeniš to značenje, jer kao tradicija postoji, znao je ti ili ne. I kao ja sam samo hteo da te uputim, da molim te ga izbaci. Ali ono što sam ja primijetila jeste da s vremenom ljudi se zapravo naviknu na to da prime tu konstruktivnu kritiku ili kako god da je daju. To je takođe jedna veština koja se uči. Da daš feedback, da kritikuješ i nešto što može da pomogne. Mislim, ako vi imate tu, ja sam imala slučaj žene koja prosto želi da napiše neku vrstu memoara jer imala neku traumu u porodici, njoj nije stalo ni do nekakve književne karijere, ni do toga da ona objavi roman. Ona prosto želi da formira te svoje uspjehe. Naravno da ja sad to ne vidim kao vrhunsku književnost, ali sam svjesna šta je njen cilj. I moj neki posao je da njoj pomognem sa njenim veštinama, da dođe do tog svog cilja. I mislim da baš što je raznovrsnija grupa, to je zanimljivije. U vašem slučaju, eto, ako ste svi bili studenti filološkog, to je već nekako homogeno, a opet je bilo, vjerujem, dosta raznovrsno. Da, nisu bili svi, nego je to formirano je, ali vremenom su dolazili različiti ljudi, dolazili su i srednjoškolci, to je bilo potpuno, mislim, čitali su se drame, čitali su se... Nema šta nismo, ko eseji i svako šta... Mislim, i mi čak, stvarno smo se mnogo razlikovali u pravcu onoga što je uticalo na nas. Ostali su ljudi koji se stvarno nisu napajali u toj meri literaturom, pa da stvarno negde progovaraju iz tih uticaja, nego su imali neku potrebu, imali su neke svoje istine u tom trenutku koje su želeli da prezentuju, tako da bilo je raznovrstno i moglo je da se nauči. Nekad smo bili publika jedni drugima, ono kao nekad i nemaš da daš, na primer, nisu svi od nas studirali književnost, nego neki prosto daju iskren čitalački utisak, jer teže je još i teže za poeziju, jer to ide brže i onda smisliš, ti sediš i smišljaš šta ćeš da kažeš, možda imaš neki komentar, i onda nekad ti znači prosto svidelo mi se ili nije, ili mi smo se uvek trudili da argumentujemo, ali taj prvi čitalački utisak mislim da je važan i da nekad je dobro da dobiješ i tu najiskreniju neku opasku koja i ne mora da bude mnogo složena, tako da jedino što može da bude problem jeste kada je ista grupa ljudi, negde može se onda ukalupi malo određeni stavovi. To smo naviknemo se jedan na komentare. I onda se navikneš i onda kao imate neku vašu malu školu i onda kad uđe neko, i onda kad uđe neko novi sa strane, on mora da se uklapa s vama. Sad, nije savršen ni jedan model, ali zato je potrebno što više ljudi da bude i što da se čita više. Dobro je da se mijenja, ako već postoji neki voditelj kada se mijenja ta osoba i da se mijenja grupa, znači sledeće godine da je to neka druga grupa. A ja bih takođe zadala, mislim da je još važnije imati kreativno pisanje, radionice kreativnog pisanja u osnovnim školama i u srednjim školama. Zašto? Iz jednog prostog razloga, ja, kad sam bila dijete, ja nisam znala da pisanje može da bude profesija. Ja nisam znala, kad me neko pitao šta ćeš biti kad porasteš, i sad ja da vam kažem, ja sam rekla da ću biti pisac. Ne, nisam, jer nisam znala uopšte da je to opcija. Nisam to gledala, oko mene su sve bili neki stomatolozi, ne znam, advokati, predavci, šta god. A pisanje uopšte nisam vidjela kao profesiju. I imam osjećaj, ako bismo dodali taj element u osnovne škole, ok, neće svi među njima biti genijalci, ali ako ima jedan ili jedna,
zašto tom djetetu ne pružiti taj neki kontekst gdje može da raste i da zna uopšte da postoji ta opcija, da postoji ta mogućnost. Dakle, ništa mi ne gubimo tim kreativnim radionicama. Naravno, neće svako od njih nešto da postigne, ali apsolutno ništa ne gubimo, a mogli bismo da dobijemo da to neko talentovano dijete, srednjoškolac, da zaista krene tim putem i ne znajući da je išao u tom svijetu. Bar u sastavima da naučimo djecu, da može i medija sredstva, ne mora uvod razreda zaključka. To je početak ovog velikog putovanja. Mislim da je to, kad bismo to uspeli makar uvod razreda zaključak da pomerimo, mislim da bi to bilo velika stvar. A i nastava bi dobila na kvalitetu, to je neki moj utisak, jer pisanje je povezano i sa svim, ne znam, sa istorijom, sa geografijom, onda bi ta deca morali da istražuju određenu stvari. Da, učiš bolje ako imaš neki projekat, ako možeš nešto da stvoriš, ako ti sam dođeš do nekih zaključaka, a ovde te nešto motiviše da pročitaš još da bi mogao bolje da pišeš. Postoji neki ulog i postoji neki rezultat koji nije ti dalje opipljiv, ali kao tu je negde, visi u vazduhu, kao jedna mogućnost šta bi mogao da budeš, a ne da ljudi koji idu mjesto kao idem na ekonomiju, šta će mi srpski. I negde ta pomeranje đaka, ne možeš eto da staviš, na primjer, sad nisam u školi, ali na primjer ustaneš i onda staviš njega ili nju da sedne na tvoje mesto. Ili na primjer napraviš tu situaciju koji učenik ne mora da podražava, da bude samo da reprodukuje znanje, nego da stvara, da može da stvori nešto. I ti onda kad osjetiš taj trenutak i razviješ mogućnost za tu profesiju, to od najranijeg uzrasta bi moglo da se primenjuje negde malo više uz aktivnost određenog učitelja ili nastavnika, prosto zbog reda, prosto zbog kohezije svega toga što treba biti. Naravno, ne mislim da se dalje onda Zmajeve pesmice, se deca traže da piše samo tako, da se rimuje, da sve to traže, ne, ali ovo je prosto da bi postojalo, eto, takav jedan način. Pošto smo već negde pojasnili koje smo koncepte mi imali kada smo se bavili, ja mislim da jesmo, možda da pomenemo neke savete na koji način ljudi mogu da unaprede svoje pisanje, a da to ne budu strogo radionice kreativnog pisanja, koje si već pomenuo, to u Americi svaki univerzitet ima i neki poznati pisci i spisateljice isto imaju baš te kurseve koje drže. I mnogi, čini mi se kad smo pričali o poeziji, Anne Sexton, Sylvia Plath, su se mnogi od njih zapravo razvili isto iz tih kurseva kreativnog pisanja i da su zapravo i došli do toga. Pa sad kao, koji mi možemo savjeti da damo ljudima koji žele time da se bave? Da kreativno, a ne nekreativno pišu. Da, pa meni najvažniji savjet da nastavite raditi ono što vi se radite, to je da visite na internetu bez prestanka. Zašto? Zato što je to mesto gde možete da objavite, ne znam, tipa pesmu ili priču kao neki note, ili da odete neki portal, objavite tamo, ili da dobijete brzo komentar, nema, između objavljivanja i dobijanja komentara je mnogo manja, vremenska instanca, nego na neki drugi način, onda naravno beskonačni na engleskom jeziku, ako možete čitati, imate mnogo vežbi, mnogo savjeta, mnogo udžbenika, to je neki početak, eto, dok ne prođe ta obrazovna revolucija. Zato kao naučite pravila, a onda možete da ih kršite. Da, ali... Ako vidite vodiče te američke, kao što imaju oni Steven Pressfield, što je pisao oni istorijski romani, i on isto ima to kao kako. Bukvalno imaš matricu, kao moraš da uvedeš ovakvog i onako, on će da završi na taj način i onda pomisliš kao, zato su izvezali Game of Thrones. Zato što pisac nije pisao to. Inače, David Benioff je isto završio školu kreativnog pisanja i nije mi jasno kako. A meni je vrhunska scena u kojoj imaš Martina s jedne strane i Stephena Kinga sa druge strane. I ovaj pita Stephena Kinga kako toliko brzo može da piše, razumeš? A ovaj piše super sporo i razumeš? Ne znam se šta mu je tačno rekao, danas sam gledao taj video, ali eto, to pokazuje da ovo su sve neke smernice, ali svakako u toj šumi možete da se izgubite, treba da se izgubite kada naučite šta je to šuma i drvo, kamen i ima konkretnih savjeta i možda ćemo mi praviti neke takve klipove, ovo je više razmatranje da li, kao ta neka tema, da li može kreativno da se nauči pisanje ili ne, ali postoji one stvari
čini mi se i da je Joyce zastupao istu stvar. Postoje stvari koje vam dođu u pisanju, što znači vi morate da razvijete neke navike i da rešite ništa. Svaki dan ću pisati ujutru od 8 do 10 ili ću pisati uveče od 10 do 12, kada god vam odgovara, i čak i kad vam ne ide da pišete na silu, zato što kogod je i on nešto pisao, shvatite da u nekom trenutku svi ti simboli, light motivi se ne javljaju planski, kao ti si ih zabeležio i sad ćeš to da ubaciš, nego ti samo klikne, kao je show bi moglo da bude dobro. Tako da znate, i ako nemate neku genijalnu ideju i nemate neku nasušnu potrebu u tom trenutku nešto da kažete, ne znači da se neće javiti tokom pisanja. Ja bih isto dodala, greška koju mnogi pravi jeste da čekaju nekakvo savršeno vrijeme za pisanje. Hoću da imam slobodan dan, možda čak i cijelu slobodnu sedmicu, hoću da imam skuvan ručak, hoću da imam ispeglan veš. Sad kad je sve to tako savršeno, kad su se planete posložile, ne znam, Merkur mi je u vodenjaku, šta god, sad ću ja da sjednem da pišem. Ne, zato što to savršeno vrijeme nikad neće doći. I upravo što Ivan rekao, moraš sebe da tjeraš, da sjedneš, da razviješ tu neku rutinu, tako da i ne razmišljaš, tu uvijek govorim, ako pišete, hoćete napišete roman, ne sjedaš sa mišlju, sad ja pišem roman, zato što tu stvarno može da stvori neku vrstu blokade. Svi smo pročitali fenomenalne romane i mislimo šta ja tu mogu da uradim, ali ja uvijek sjedam i sam nekom mišlju, sad ću samo da radim na ovoj sceni, pišem ovu scenu. Koja može da bude stranica, 2 stranice. Znači, ne razmišljam o tome kako će knjiga da izgleda, kakve će da budu korice, gdje će moj roman, kako će se zove moj roman. Ne, znači, radim samo na jednoj sceni. To je također neki savjet koji volim da dam. A pored čitanja, naravno, pisci moraju mnogo da čitaju, ali mislim da je korisno da čitaju književne časopise, dobre književne časopise, zato što više nije toliko jasno kada neko objavi sad knjigu ili roman koje je tačno prepreke uredničke prošla ta knjiga kako bi bila objavljena, kako znamo da je to dobro, da nije dobro. Mi dalje mislim da imamo dobre književne časopise gdje zaista postoji urednici gdje možete da vidite i dobar tekst i nešto što nije toliko dobro i zapravo možete mnogo da naučite iz toga što mi se ne dopada, da se pitate zašto mi se to ne dopada. Ne znam, u tom smislu ja volim da čitam Polja, Povelju, ima nekih stranih časopisa koje pratim i zapravo čitati kao pisac, odnosno sa olovkom u ruci i uvijek postavljati to pitanje zašto. Zašto mi je ovo dobro, koja je prva rečenica, čemu je ova priča, zbog čega su onda odabrane ove tehnike da se ispriča ta priča. Znači kad počnete tako da razmišljate, zapravo sami možete dosta da naučite. I ne morate odmah da napišete roman, da, činjenica je da se romani negde najviše čitaju i da su zbirke priča skrajnute. Meni je jako žao zbog toga jer sam naletio na neke sjajne, ali da biste napisali nešto tako veliko kao što je roman, napišite prvo priču. I ne znači da će biti lakše, jer dobru priču stvarno treba komponovati dobro, ali što je kao neki mikrokosmos, kao stvori prvo njega, onda ćeš se baviti tim velikim pitanjem. I ja sam već 1000 puta rekao, ne mislim ni da treba svi na taj način da pišu radi objavljivanja, zato što se zapitajte, možda je već mnogo ljudi progovorilo o tome na potpuno isti način, nema potrebe da kao rekreiram, to je da reprodukujemo. Dobro je da rekreiramo, kao da reprodukujemo jedno te isto, nego ako imate ozbiljno neko iskustvo koje želite da podelite, neku ideju ili bilo šta, ništa, onda samo tražite način na koji ćete to da uradite, smišljate pripovedača, malo iskomponujete, pišete svaki dan i to će funkcionisati, ali zato što ste pomislili da biste mogli da budete pisac, zato što ste dobro pisali pismene zadatke u srednjoj školi, mislim da to nije dovoljno ubedljiv razlog. Ali eto, to je dobro, lepo si zaokružio, ja bih samo kazao da je još najvažnije da mora da se sedne i da se piše. To je to negde početak svega toga i kraj svih komentarisanja. Jer da biste nešto napisali, morate prvo da pišete. Eto. I kako se došao na tome kao, bez jedne dobre tautologije, nema milosti. To je istina. Čovjek je zapravo čovjek. To je taj zmaj koji progutao svoj rep i to je to. Jeste, i zapravo ja bih samo dodala, dodajemo, ali
ali ta ideja da neću napisati ništa prije 63. jer ću tada da imam ne znam kakva, ne, zato što ćete onda prvu knjigu napisati u 63. A zapravo što ranije počnete da pišete, to ćete više razvijati svoj stil i svoju tehniku. Napišite kratku priču, objavite na nekom blogu, pošaljite na neki konkurs, pošaljite u neki časopis, slušajte taj feedback svojih prvih čitaoca, napišite onda sljedeću, fail again, fail better, I zapravo učiš da pišeš, niko ranije nije napisao vašu knjigu. Znači učiš da ti ćeš sad da naučiš kako da napišeš tu knjigu. A mi možemo da pratimo evoluciju pisca, mislim, to je kao u bilo kom poslu. Ne mora to prvo delo da bude ono najbolje, naročito što ako to prvo delo bude najbolje i jedino kao valjano od onog što si stvorio, pa onda si u još većem problemu. Bolje ovako da te pratimo i u jednom trenutku ćeš zbog te kritike kreativne da doživiš neki značajniji uspeh. I takođe, odmah da znate, zaboravite onaj romantičarski moment u kome ćete vi nešto napisati i vi ste neshvaćeni, ali će za 100 godina neko to uzeti i pročitaće. Prvo, nikad ne znate podatak koliko njih je i pre 200 godina isto tako napisalo sa isto mišlju i nikada se to nije saznalo, jer veći deo knjiga nismo pročitali nego što smo pročitali, veći knjiga nije ušao u kanon nego što je ušlo. To je kao prvi deo, a drugi deo što danas živimo u novu, kada imate 5 minuta slave, a nemate posthumno kao neku slavu, osim u nekim retkim situacijama. Tako da, živite u ovom trenutku i pišite u ovom trenutku ako stvarno mislite da vam je važno da dođete do 5 čitaoca, onda kao prihvatite to, a ne kao očekujete da budete i popularni i ovako i onako. Internet je dobro. I planeta će da umre za nekih 50-100 godina, tako uništili smo sve, tako da koja je poenta, pišite, onako ništa od toga neće ostati. Svi misliš da smo ovako optimisti. Sa osmihom završila lepo i zakupala našeg zmaja, ali... Neki hejt, ali se smeješ. Da, to je, eto, tehnika. Ne puštajte, bukvali ste svoju djeci. Dobro, zaokružujemo priču za danas, pa ostavite svoj komentar, like i subscribe i sve što ide sa time. I zahvaljujemo se Lani što je došla. Hvala vama. I čujemo se drugi put. Ćao.